Džabe sam se bojala. Blago meni, jedva čekam da ih probam. Kako je mekan, super. Gotovo, nećete me zaustaviti. Poješću sve do posljednje mrvice. Imaš dobar apetit, Wendy. A ja imam još jedno iznenađenje za tebe. Sad ću rastopiti tvoj marshmallow. Da vidimo kako će ti se to svidjeti. Zašto je ovdje postalo tako vruće? Sva sam mokra. Skuvat ću se. Isključite grenje. Sve tek počinje, Wendy. Zak, šta to radiš? Odmah sklonite fenove. O ne, marshmallow se topi. Prestani, molim te, uništit ćeš ih. Moram da spasim svoje slatkiše. Pa, ako me tako moliš, prestaću. Šalim se, neću. Fuj, ovo izgleda odvratno. Dobro je, to sam i hteo. Sve si upropastio. Sad se neću oprati od toga. Kakav užas. Sva sam lepljiva. Zak, neću ti to oprostiti. Ma daj, bilo je baš zabavno. Ne mislim tako. Ja, isprljala si moj klonovski nos. Kako si mogla?